Ćao svim i dobrodošli u moj novi video. Odavno nisam snimala kako pravim slime, tako da sam odlučila sada da snimam. Videli ste u prošlom videu, ukoliko niste pogledali, pogledajte, da sam kupila ova 4 lepka. Nikad nisam snimala ovako sa bojama ove lepkovi, tako da, sada ću probati kakav će slime biti sa njima. I da još ih nisam probala i ne znam da li će uopšte slime uspeti. Nadam se da hoće, pa hajde da krenem. Prvo ću pokušati sa plavom bojom. Znači svaki ću posebno praviti pa ću ih posle možda i sastaviti ako uspe. Boja je prelepa, mnogo bi voljela da ostane ovakva boja, ali pošto ja dodam penu za brijanje, neće ostati jako boja. Biće dosta nežna boja, ali dobro, nema veze. Da je dovoljno. Kako nežem? Kako nežem boja? Da dosta je veliki slime od jednog lepka. Mnogo sam stavljena. Sada će mi trebati dosta da se aktivira, ali dobro. Imam naviku da se ispravim mojte da pravim slime. To nije neka dobra navika. Plavi je gotov i uspeo je slime, baš mi se sviđa. I boja je ostala, mnogo je lijep. I idemo na sledeće. Sada ću probati žuti slime. Žuti lepak. Sada dodam penu. Žuta boja je ovdje po meni najlepša. I plava. Tako da baš bi voljela da ostane onako lijepa žuta boja. Pa da sumnjam da će se to desiti. Sada plava. Sada neću mnogo ovoga da dodam. Jer prije sam morala pola sata da aktiviram slime. Gotov je i drugi slime. Baš je dobar, ovaj je bolji od onog plavog. Ovaj se malo lijepi, ali ipak je ekstra. Idemo dalje. Sada ću napraviti sa zelenim lepkom. Mislim da sam malo preterala, ali ok. Evo i zeleni slime je gotov. Baš je lijep. Idemo još od narandžastog lepka da napravimo slime. Sad penu za brijanje. Ova narandžasta boja je baš nežna i ovaj slime je bukvalno najbolji. Sada ću ih sve izvaditi na stolu.
slajmovi, narančasti je najveći. I da, sada ću sve da ih sastavim. Slime je prelep i predobar, zelene je boje i baš je lijep. Mnogo mi se sviđa ove lepkovi i u budući ću sve sa njima da pravim. Dobro je. I da, to je bilo to. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga i prijavite mi se na kanal. I da, to je to. Ćao!